Dobro jutro još jednom i dobrodošli u još jednu vožnju sa Symphony 50. 7.32 i 177 km više manje. Sad će da bude. Samo, evo ga, 177 km i 7.32 je trenutno. U prethodnoj vožnji koju ste gledali mislio sam da moram da ga vratim u Eurosumar, međutim dozvolili su mi da ga zadržim još par dana, hvala im na tome. Meni je igrom slučaja upravo ove nedjelje neki mini godišnji odmor, tako da sam ja odlučio da iskoristim priliku i pošto nažalost nisam u prilici da snimam recenzije nekih drugih većih skutera koje sam želeo da snimim i koje sam imao u planu jer zauzeti su, ja sam odlučio da snimim još jednu vožnju ovom 50-icom. Pošto je on trenutno na nekih 177 km, a na 300 km treba da mu se radi prvi servis, ja sam odlučio da ljudima lepo izađem u susret i da ga doteram do nekih više manje 300 km. A kako to planiram da uradim? Tako što ću da danas napravim jednu malo dužu turu. Konkretno planiram da odem do Kosmaja i nazad. Kako će to da izgleda na ovih 50 kubika, verujte mi, pojma nemam. Prvi put u životu pokušavam tako nešto da uradim, da na ovako malom i slabom skuteru napravim toliko kilometražu u jednom danu. Naravno, za ove ozbiljnije vozače to nije ništa, čak ni na 50 kubika. Za malo. Da mi ne ide ovaj u levoj traci, mogao bih da ga preteknem. Za neke iole ozbiljnije vozače to ne bi bilo ništa. Za mene, mislim i za mene lično neće biti ništa, samo će trajati ko zna koliko dugo. Danas je inače 22. jun, čini mi se. Znači nikad ne znam koji je datum. Ali ajde recimo da je tu negdje oko 22. juna. 7 sati, pola 8 kao što vidite, temperatura je, ja mislim, već negdje oko 25. Jakna je tu, rukavice su tu, prsluk je tu. Kao i uvek. I ništa, idemo lagano, izlazimo iz Beograda, idemo Ibarskom magistralom, pa ćemo onda da se isključimo kod Rušnja i da idemo prema Ralji, Sopotu i dalje na Kosmaj. Pa kako bude. Ja se iskreno nadam da ću negdje do 4 popodne da stignem kući. I još jedna samo stvar, pa da vozim dalje. U prethodnih par klipova neki gledalci su mi zamerili u komentarima što se sprdam, mrzim tu reč, što se smejem i pravim smešne doskočice dok ovo vozim. U fazonu smeješ se ljudima kojima je to možda jedina varijanta, koji jedino to mogu da voze, nemaju financije za drugo i tako dalje. Ne, znači to apsolutno nije istina. Meni je smešno dok ja vozim ovaj skuter jer sam navikao na nešto jače i smešno mi je kada dam pun gas i vozim 25 na sat uz brdo. To je ono čemu se ja smejem, daleko od toga da se ja podsmevam bilo kome ko vozi 50-icu iz razloga što jedino to može da priušti sebi ili iz bilo kog drugog razloga. I mislim da sam to i pomenuo u onom prvom klipu, u onoj recenziji, tako da, ali dobro, svako razume ono što hoće. U svakom slučaju samo da se eto malo ogradim, znači ne podsmevam se nikome, svako vozi ono što voli, ono što može, ono što ume. Meni je smešan osjećaj dok ja ovo vozim jer sam navikao i jer sam vozio neke malo jače stvari i navikao sam na neke malo jače skutere, malo, ne ništa pretjerano. Bilo je tu komentara tipa video bih te ja da sedneš na Hayabusu i da odvrneš gas do kraja i da tako pustiš ruke, kao što, jel da, radim na ovome sa gasom do kraja. Na Hayabusi me nećete vidjeti, prvo što mi ne odgovara taj tip motora, ne sviđa mi se jer nije moj fazon. Drugo što niti želim da ja poginem, niti želim da uništim motor, tako da i da vozim Hayabusu ne bih sigurno odvrtao gas do kraja. Bilo je komentara tipa predstavljaš se za ozbiljnog motoristu, a blage veze nemaš.
ako je definicija ozbiljnog motoriste da sednem na Hayabusu i da odvrnem gaz do kraja, onda neka hvala, ne želim nikada da postanem ozbiljan. Ništa, idemo dalje lagano, morao sam samo to da podelim sa vama, pa da vozimo dalje. Prešli smo nekih 5 km, 6, i do Kosmaja imamo još, ja mislim, 10 puta ovoliko. Biće zanimljivo. Ali ajde da vidimo šta može 50-ica. Evo, trenutno throttle lock 50 na sat i idemo. Ne može brže od ovoga. Sporije može čim budemo naišli na prvi uspon. Ali šta da se radi. Evo mali update. Penjemo se ovim delom. Mislim da je ovo ovdje uspon. Ja sam to shvatio prvi put kada sam vozio Mustanga ovuda i kad je on počeo ovdje da usporava. Ovaj boga mi ne usporava. On vozi 50 više manje konstantno. Tako da s te strane je bolji od Mustanga, ne gubi snagu, ne gubi brzinu na ovom delu magistrale, ali to je to, 50, ne može više. Mustang je boga mi jurio i 95-100, bar na nizbrdici. Inače ja sam, kad sam pošao, ukapirao sam da sam pokazivao onu oil kilometražu od zamene ulja, mada s obzirom na to da je skuter nov i da je ta oil kilometraža ista kao i total, to je to. Znači 177 je bilo na početku ove vožnje. Da, dalje, da, a inače pogledao sam onda i trip kilometražu. Sad ne znam da li vi vidite, jer ovaj LCD ekran i GoPro kamera nisu baš u ljubavi i mislim da vi vidite ovdje samo plavi pravogaonik, da ne vidite ove brojeve. Ali evo, trip kilometraža je 63,2 trenutno. Vreme je 7:50. Što znači da sam ja prešao 60 km od posljednjeg sipanja goriva. To je stvar koju sam prevideo. Sad, ja sam izračunao kolika je bila kilometraža i koliko sam goriva sipao prethodni put i izračunao sam da je prosjek negdje oko 2,8 na primjer. On ima rezervoar od 5,2 litra čini mi se, tako da bi trebalo da imam dovoljno do Kosmaja i nazad, znači to je nekih 100 kilometara. Mislim da ću ipak da stanem negdje, recimo u Sopotu ili tako negdje gdje bude bila NIS-ova pumpa, da ga dopunim za svaki slučaj, da ne razmišljam. Trebalo bi da može da me vrati do Beograda, ali ajde da se ne igram, da se ne zezam. Jeste on mali i lak, ali nije baš da imam želju da ga guram. Evo vidjeli ste, uz ovaj uspon on je izašao sa nekih 40-45, sasvim korektno za svoju kubikažu. Da ne bude da se podsmevamo, jel da? Naravno, throttle lock je i dalje zaglavljen, i dalje mogu da vozim bez desne ruke. Nisu mi jasni ljudi koji imaju slobodnu levu traku, a odluče da me preteknu u mojoj ili se samo malo metar pomere od mene. Jeste, ja sam se pomerio desno da bih dao prostora da budem kolegijalan, ali brate, idemo sad nizbrdo, on opet neće moći više od 50-55 jer jednostavno da li je do blokade ili do čega li je, ne može brže od ovoga. Niti mi treba brže, ovo je skuter na kome možete lepo da razgledate okolinu, kao što sam rekao i u onom klipu kad sam se vozio na Avalu. Ništa se neće desiti ispred vas u narednih nekoliko sekundi, slobodno možete malo da pogledate levo desno, da vidite kako je lepo ovo zelenilo, ova priroda. Sjajan skuter za te namene. Ne, ali sad bez zezanja, i ovo će vjerovatno da ponovim, što je lepo. Ja recimo na ovom delu puta, šta god da sam vozio, nikad nisam ovdje mogao da pogledam tamo na stranu i da kažem vidi što je lepo, vidi kako se lepo vidi Avala, jer jednostavno uvek sam dovoljno brzo vozio da se uvek mnogo brzo ispred mene dešavaju stvari i uvek je morao pogled da bude fokusiran napred, na put. Ovako, evo, 40 na sat. Šta ja drugo sad imam da radim gore do ovog prevoja nego da razgledam okolinu. Ok, bacim pomalo pogled na levi retrovizor da me neko ne iznenadi, ali nijedan koji me je do sad preticao nije potpuno otišao u levu traku. Nema ni potrebe, ali brate, daj malo obzira, znači, ali dobro, mislim, ko ne vozi motor ne zna kakav je osjećaj kad ti prođe neko na pola metra od tebe i ne očekujem da ljudi to rade.
Sad ćemo već malo da ubrzamo. Iza mene ide neki kamion koji da li će uspjeti da me pretekne. Mislim, pustit ću ga ja u svakom slučaju. Malo i da usporimo. Nema na čemu. Dobro. Sad će sljedeća zanimljiva stvar biti prestrojavanje uzle video trake, samo da vidimo iza mene ide neki koji će da me pretekne, što je potpuno planirano i očekivano. Vidite i sami kako vozim između bele trake i ove zemlje sa strane. To je nedostatak ovakvih skutera, što jednostavno morate da pustite svakoga. Mislim, morate, ne morate, ali sad kad bih ja vozio ovako sredinom trake ili uz levu ivicu 45 na sat, ne bi baš bilo, ne bi baš bilo u redu sa moje strane. Jel ovaj sad dao kao levi migavac ili šta je ovo? Da ja dam, da meni migavac radi, pa polako. Ja mislim da mogu da presečem, ne mogu da presečem ništa, niti želim da presečem bilo šta, nemam dovoljnu snagu da to uradim. Posle ovog sivog može, dajem gas do kraja i idemo. I ajde da pustim sad ovoga da prođe. Neće prođe, dobro. Pogodi me neka buba u kacigu. Nema nikog iza. Možemo levo. Pod punim gasom. Postoje i sporiji od mene, da li moguće. I idemo opet gas do kraja, throttle lock. Možemo da pustimo i idemo lagano. I sad se ja zezam, ono, kad ga vozim ovako pod punim gasom. Ajmo, džiha. 3 konja upregnuta u kočiju, vuku me na kosmaj. Kao što rekoh u onoj recenziji, nisu čak ni cela 3 konja, onom trećem su odsekli rep 2,95, tako nešto, 2,96, tako sam nešto izračunao. 2 kW, ne, 2,2 kW, tako nekako. I sad ovako možemo do kosmaja, kao i svaki ozbiljan motorista koji vozi bez ruku. Ništa, vozim ja ovim lepim putevima koje mnogo volim, a vi ih već znate iz gomile mojih klipova, pa isključujem kameru da sačuvam bateriju i čujemo se opet malo kasnije. Evo, ja mislim da je ok, što je lep pogled, mislim da je ok da se ponovo uključim. Vozim polako za autobusom koji ide savršenom brzinom koja meni odgovara, 45-50. Ja sam više manje na punom gasu, ovaj sa Citroenom jadan hteo bi da ga pretekne, autobus drži levi migavac od prethodne stanice koja je bila pre jedno 5 km. Sad ćemo da ga preteknemo. I to je to, idemo lagano na ovim putevima. Nije baš da je ovo idealna brzina, da imam nekih 125-300 kubika, vozio bih ja malo brže. Ali i ovo je podnošljivo, ne osjećam se kao da se vučem i kao da ometam sve druge, jer jednostavno takav je put, takve su krivine i ono, nema potrebe da se osjećam loše. Pomerimo vizir, skuter skrene. Kao da vozite bicikl bez ruku, to je to. Nije potpuno bezbedno, ali kad hoćete onako malo da odmorite ruke i to, što da ne. Sad samo da vidimo da ovaj slučajno, vidiš, ovaj je mislio da ja idem mnogo brže nego što idem, pa je sad čekao, nije htio da izlazi, hvala mu na tome, a mogao i to čak čovjek skreće u suprotnom smeru, ok, šta god. Ja sam izgubio jednu crtu goriva na 70. km od posljednjeg sipanja, što mu dođe 195 km ukupne kilometraže, odnosno nekih 22 km od kad sam krenuo iz Beograda. 22 km, znači, a do Kosmaja, koliko sam video, ima nekih 50-55. Pa dobro, još malo smo na pola puta. Sjajno. Sad, neko bi da me pretekne, izvoli. Morao sam da pređem preko ove rupe
ali dobro, nije bilo strašno. Ok, mislio sam da će biti mnogo sporiji na ovim putevima jer znam da ovdje ide malo gore, malo dole, ali on ne spušta ispod 40, čak 45 više manje uspeva da drži i na usponima. 50 na sat bez problema na ravnom i ok, na nizbrdicama to nije nikakav problem. Krivina u koju nikad nisam smeo da uđem sa punim gasom na drugim skuterima. Sad to radim bez problema. Kao što neko reče, mnogo je zanimljivije voziti mali motor ili mali skuter brzo nego veliki skuter sporo. Ova 50-ica to i dokazuje, bar u mom slučaju. Meni je mnogo zabavnije nego na nekim drugim skuterima. Ok, na TG400 na primjer mogao bih ja u ovu krivinu da uđem sa 80 i da ga oborim mnogo više i sve to, ali ovo je mnogo veći doživljaj. Polako, malo da mu popustim gas, baš da mu ne uništim mašinu. Neću ni ja. Javljamo se ljudima, šta? Sad, ajde da vidimo, 40. Da li ćemo moći da izvučemo 40 do kraja? Ja mislim da će moći. Dobre, 38, dobro, to je to. Zaokružit ćemo. Ide Symphony kao zmaj. Na 55, ok, na nizbrdicama malo popustim gas. Ipak još on nije ni razrađen do kraja, ipak još nije ni to prvo ulje zamenjeno. Neću baš da ga previše mučim. Sad samo da vidim nešto. Znam da mogu sigurno da idem pravo. Directions from my location. Aha, da idem desno, kažeš. Dobro. Kaže da idem desno. A pa da, logično. Logično je da će da idem desno. I to je... Znam da mogu da nastavim pravo, ali može i ovuda je izgleda brže. Ili bar bliže. Tako da idemo desno. Mislim, neću zalutati kuda god da krenem. Sad mogu konačno kao čovjek da razgledam okolinu. Kad nemam ono ludilo od skutera koje ide 80-90, nego lepo 50 i gledamo levo desno šta ima oko nas. A pogledajte kako je, pogledajte i kakav je dan i kakva je priroda i kakvi su pejzaži, kako da ne gledate. Lagano bre, ne pretjeruj. Put je relativno uzak i u ovim nepreglednim krivinama malo ćemo samo da budemo pažljiviji. Dobro, naišao je na neki uspon koji mu se ne sviđa, nisam očekivao da ovoliko uspori. Nije djelovalo da je ovoliko strmo. Ali dobro, ajde, 40. Vidiš što je lepo. Sad je zeznuto i ovima što su iza mene jer je nepregledno. Pazite kako on u desnoj nepreglednoj krivini ulazi lagano u levu traku. Ali dobro, ajde. Mene nije ugrozio, to je bitno. Sad naravno po ovim krivinama nije to taj osjećaj kao kad vozite nešto malo brže, jer u ove krivine može da se uđe malo brže i da to bude malo veće uživanje, ali ono što sam ja hteo da pokažem je koliko je u stvari, koliko je izvodljivo ovako nekim skuterom otići i na ovako neku vožnju. U svim ovim krivinama ima malo neke zemlje, blata, nekih kamenčića na putu i sa svim drugim skuterima sam po ovakvim krivinama morao malo da puštam gas i da usporavam jer sam se plašio tih kamenčića i to, i onda sam sa nekih recimo 70-80 usporavao na 40-50. Ali sa ovim ja vozim već tih 40-50 i kao što vidite ja više manje pod punim gasom uđem u svaku krivinu, nema potrebe da dodatno usporavam, što je također super. Ono što bih mogao još da kažem, da primetim, je da je sedište prilično dobro i prilično je udobno. Opet, naravno, neću sad da lažem, nije najudobnije od svih koje sam probao, ali za ovako mali skuter ja sam očekivao da će biti mnogo manje i mnogo neudobnije, ali ne. Meni je za sad skroz ok, evo koliko se vozim, oko pola sata,
200 km tačno je prešao, znači nekih 23 km od početka. Za sad mi je lepo, ne osjećam nikakvu neudobnost niti bilo kakve druge tegobe. Mislim, na ovom nije ni bitno koliko sam kilometara prešao, nego koliko dugo vozim, jeli? Ali eto, kažem, nekih pola sata, za sad sve ok. I tako, vozimo dalje, čujemo se kasnije. Ok, moram ponovo da uključim kameru, jer sad se već malo mučimo. 25 i usporava. Ovakvom usponu se nisam nadao. Sjećam se ovog uspona. Sjećam se kad sam vozio Mustanga kad je već bio pri kraju svoje karijere kod mene i znam da sam upravo na ovom usponu jedva izvukao nekih 60-70 sa njim. Evo sa ovim jedva 25. Ali dobro, šta ćete? Tako vam je to u životu, nailaze usponi i padovi, s tim što su u ovom slučaju usponi loši i tu morate malo da usporite, da izdržite dok ne prođe, a onda idemo dalje 55, onda će da bude super. Znači na ravnom, na nizbrdicama i na nekim malo manjim usponima je on super i ide tih 40-45 bar, ali kad naiđe ovako neki malo ozbiljniji uspon, to je već mučenje za njega i tu ne možete da očekujete ništa više od ovih 25, nažalost. S druge strane, pozitivna strana ovog puta je što je mnogo dobar, kvalitetan, što skoro da nema saobraćaja. Izabrao sam lep dan, mislim nisam ga ja birao, ja sam uzeo odmor kad sam uzeo, pa sad eto, tako se namestilo da je dan lep i ja uživam u obaranju po krivinama na ovih 16 inča. Lako je ovdje, vidjet ćemo kad se budemo vraćali. To me zanima, kad se budem vraćao kako će ovdje da izvuče, jer ovo će onda biti uspon koji će on vjerovatno teško savladati. Ali dobro, vidjet ćemo. Ako budem imao dovoljno kamere, dovoljno baterije, možda i to snimim. Ako ne, ispričat ću vam naknadno kako je bilo. Jao, da li ćemo imati priliku da pretičemo? Sreća pa je bila nizbrdica. To vam kažem, sve je doživljaj, svaka krivina, svaka prilika za preticanje, svaki traktor na putu, svaki uspon, sve je avantura kada vozite ovako nešto. I ako imate prilike da kupite sebi još jedan skuter, da ga držite onako čisto za tako neke situacije kad vam dođe da se malo zezate, uzmite ovako nešto. Naravno, ukoliko već stani, samo sekund, morao sam da stanem, idemo desno, dobro, desno, tamo, ok, idemo desno. Prilično sam siguran da je moglo i da se ide dole i da je to kao neki glavni put, ali ok. A da, ja sjećam se da na ovoj raskrsnici sam se zbunio i prošli put kad sam sa Mustangom išao i znam da je ovuda je valjda bliže, ali je malo lošiji put, tako da ne, šta me briga, i ovako i onako ne jurim. Ok, idemo dalje, javljam se kasnije kad bude nešto zanimljivo, ajde. Sad sam baš naišao na neki deo gdje ima dosta ovih uspona i padova. I evo, 25-30. Ne može bolje od ovoga. Nema nikoga. Šta da se radi? Ćutimo i trpimo. Da možemo da preteknemo, da obiđemo, možemo. Dobra stvar je što konstantno vozim kroz neku prirodu, ima mnogo drveća okolo i temperatura je dosta niža nego što je bila u Beogradu kad sam krenuo. Ja bih onako subjektivan osjećaj oko 20 stepeni, što je idealno, bar za mene. I onda nije toliko strašno voziti, pa čak nije ovako sporo. Vidjet ćemo kad se budem vraćao kakvo će biti stanje, jer danas ponovo se najavljuje nekih 30-32 mereno u Košutnjaku,
tako da će vjerovatno kada se vratim u Beograd biti 40. Idemo, stop, dobro, nema nikoga. Idemo ovamo. E sad, ja ću imati jedan problem u povratku. Ja sam postavio sad sebi cilj, hoću da odem na Kosmaj. I to je super, i ja idem ka Kosmaju i snimam, imam šta da kažem, nadam se. I zanimljivo mi je i uživam u vožnji i sve to. Onda kada budem stigao na Kosmaj, onda će da me udari ona bolna istina da moram i da se vratim za Beograd. I da će to biti još jedna vožnja od sat i po 2 ili koliko već, gdje ne mogu da vozim onako kako ja hoću, nego onako kako moram. Tako da će to biti malo zeznuto, ali dobro, ajde bar da ovaj deo vožnje odradim i snimim kako treba, pa ću se posle nekako izboriti, nemam pojma. Ono što je definitivno, morat ću usput samo da stanem da kupim neku kafu i vodu ili tako nešto, jer će mi na Kosmaju kada stignem gore biti potrebna jedna pauza, čisto zbog vremena koje sam proveo na skuteru i zbog psihičke pripreme za nastavak puta. Sad beše, ja mislim, može i ovuda, jel tako? Ali ja ću da idem pravo jer čini mi se da možemo da idemo i pravo. Stojnik Babe Ralja. Čekaj da vidim sad kuda je najbolje. Ništa, vozimo pravo. Može, idemo. Zato volim ovaj put što nema nikoga i mogu da radim ovakve stvari. Čisto malo da ubijem vreme, jer šta drugo da radim. Eno ga Kosmaj u daljini, nazire se kraj našeg putovanja, tako da hajde da uživamo još malo u ovim kilometrima koji su nam preostali. Total 210, znači prešao sam 33 km od polaska, što će reći da do tamo imam još nekih možda 20-ak. Pa dobro, pola sata ja računam još da mi treba sigurno. Obožavam ovaj put i konkretno ovaj predeo da se ovuda vozim i znam da je nekima od vas to već dosadilo da gledate na mom kanalu, ali stvarno sa ovim nisam baš ni spreman, a nemam nešto mnogo ni vremena da idem na neka duža putovanja u druge delove Srbije, a druga stvar, za nekih 100 kilometara je njemu i vreme za servis, tako da će da bude i to malo, tako da me i to ograničava. Kosmaj levo, stvarno? Ček, samo sekund. Napisali su Kosmaj levo, možda je to prečica za koju ja ne znam. Baš sam ja našao gdje da stanem, a? Tačno. Znači ja bih lagano nastavio pravo, nisam ukapirao malo pre kad sam gledao navigaciju. Idemo dalje. Prekidam snimanje, čuvam bateriju, javljam se malo kasnije. Ajde da snimimo jedan bitan trenutak, 8.35, 8.36, još malo. Sat vremena vozim, prešao sam, evo, više manje 40 km, tako da to vam je otprilike to vam je prosječna brzina. 40, više manje. Ni na jednom skuteru me nisu više udarale bube nego na ovome. I ne znam zbog čega držim otvoren vizir. Mislim, znam, zato što mi je vrućina. Još levo, counter steering, guraj levi deo, guraj levu stranu kormana. Evo nas u podnožju Kosmaja. I uskoro kreće uspon. Pa ćemo da vidimo kako se tu snalazi Sim Symphony 50. Krećemo sa usponom na Kosmaj, vozimo po hladovini, što je sjajno, nikog nema na putu, što je sjajno, vozimo 35 na sat, ne baš toliko sjajno, ali dobro. Inače, po tradiciji, negdje na ovom parkingu obično stanem da promenim bateriju. Trenutno mi je baterija na nekih 30%, ja se iskreno nadam da će uspjeti da izdrži gore do vrha Kosmaja. Ali ako ne bude uspjela, evo vidite, to je to. To će biti taj režim vožnje. Nemam pojma koliko će dugo da traje. Pa nećete vjerovatno propustiti ništa zanimljivo. Da.
I tako, gas do kraja, nije do kraja, zato vozi 30. Sad je gas do kraja. 35. Da li možemo da uđemo sa 35 u ovu krivinu? I idemo dalje. Lepa priroda, lepo okruženje, vozimo se, uživamo, razgledamo i to je to. Na ovom skuteru nema jurcanja, nema obaranja u krivinama, nema pokušavanja da što većom brzinom uđete u krivinu. Jednostavno zaglavite gas na maksimum i vozite onako kako vam on dozvoljava, a za to vrijeme dok on ide lagano ka svom cilju, vi nađite neku zanimaciju, razgledajte okolinu, razmišljajte o životu, igrajte sudoku, šalim se, nemojte da gledate u telefon dok vozite i jednostavno čekajte da put prođe. To je to. I ponovo zemlja na putu, ponovo blato na putu, da li je moguće? Dobro, juče je padala kiša, tako da je vjerovatno teklo niz onu stazu blatnjavu i sve to izašlo na put. Naravno, niko nije bio tu da to očisti od jutros. Šta da se radi? I ljudi, evo nas. 8.42, 221 km. Što će reći sat i 5, 6, 7 minuta vožnje i nekih, pa nepunih 50 km, ajde 44 km da budem precizan. Stižemo, pa ajde više manje na vrh Kosmaja. I sad ćemo da odemo samo gore do samog vrha da napravimo jednu sliku kao dokaz da je Symphony 50 uspeo da stigne na vrh. Što će se dogoditi za nekoliko minuta. To je to, pun gas. Ne može bolje. Izvinjavam se što se smejem, ne bih da povredim nečija osjećanja. 25 i usporavamo. Dobro, 20 i dalje 20. Dobro, bitno je da stigne. Molim lepo. Znate priču o kornjači i zecu. Kornjača uvek pobedi. Evo nas. To je to i sad ćemo da napravimo jednu sliku ovdje. Ja mislim da se vidi ovaj spomenik. Da, mislim da je to potpuno ok lokacija za sliku. Čapa dole, ovo se gasi. Svaka čast. Opa. Neće se preturi, valjda, neće. Neće, stoji lepo. To sam rekao i za Joyride onda. Da, ništa, pravim ja par slika, odmaram malo da protegnem noge 5-6 minuta, a onda krećem nazad i onda ću lepo da idem prvo na neku nisovu pumpu jer mi je gorivo na polovini, to mi se ne sviđa. Ona prva crta dugo traje i nakon nje mnogo brzo kreću da opadaju ove naredne crte, tako da idem u povratku prvo da sipam gorivo, da kupim neku vodu i kafu jer to nisam uradio u dolasku dovde i onda nastavljam nazad za Beograd, a ja mislim da ćete vi to gledati u ovom snimku. Ajde, vidimo se u vašem slučaju za sekundu, u mom slučaju za 5 do 10 minuta. Ćao!